Centar za socijalni rad Stara Pazova je u okviru svog savjetovališta oformio psihološku podršku putem telefona kako bi građani što lakše podneli trenutnu situaciju, prevazišli krizu i očuvali mentalno zdravlje. Dva psihologa dežuraju radnim danima od 8 do 15 časova, a mogu se pozvati na brojeve telefona 022 310 353 ili 062 481 753. Također se razmatra mogućnost uvođenja novih brojeva kao i izrada sadržaja koji će biti na sajtu ove ustanove. Savjet je da se situacija shvati ozbiljno, ali niko nije usamljen. Psihološka podrška putem telefona gde građani sa teritorije opštine Stara Pazova imaju mogućnost da pozivaju naše telefone gde se javljamo za sada koleginica i ja i pružamo zapravo tu psihološku podršku. Kako zapravo prevazići krizu i očuvati mentalno zdravlje u ovakvoj situaciji? Možemo li da čujemo brojeve telefona, radno vreme, a nakon toga i savete? Radno vreme je svaki radni dan od 8 do 15 časova. Brojevi telefona su 022 310 353 ili mobilni telefon 062 481 753. Ono što negde, za sad su ti brojevi telefona, razmatra se uvođenje i novih, tako da o tome svemu će biti kako na društvenim mrežama objavljivano, tako svakako na sajtu Centra za socijalni rad. Da krenemo od našeg načina razmišljanja, a to je da razmišljamo da jednostavno je situacija takva kakva jeste, da nismo usamljeni, da se ovo sada dešava celom svetu i da ne zahtevamo zapravo da to prođe što pre, nego da se pripremimo da će to ipak trajati jedan period. Ono što je sad u ovom momentu, u ovoj prvoj fazi aktualno i što su negdje psiholozi i psihoterapeuti prepoznali, jeste da je sad ta neka uznemirenost, panika, strah, dosada, to je nešto sa čim se trenutno ljudi suočavaju i sa čim je neophodno zapravo da nauče da se nose u ovakvim situacijama. Ono što se negde preporučuje recimo za starije građane, prvo naravno mlađi građani da ih čuvaju, da deca ne idu kod baka i deka, da se igraju tamo i tako dalje, nego zaista da ih sačuvamo, tu populaciju. I eto, možda može biti interesantno i neki, recimo neke novine, Veseli boja, to su ti neki časopisi, možda da imaju priliku to da prelistavaju, da sebi odrede neka zaduženja po kući šta će da urade. Ako imaju samom dvorištu, ako imaju dvorište, znači onda tu mogu nešto svoje da malo okopavaju, sređuju, malo se bave sa cvećem. Znači sve ono što vole i što im prija. Negde da se sadržajima televizijskim izlažu što u manjoj meri. Ok je da budemo informisani, naravno, ali da to ne bude od jutra pa do večeri dok ne legnem, jer svakako ta gomila informacija nam trenutno ne pomaže ni u čemu. Znači ono što je sad jako bitno jeste da poštujemo ove mere koje su date i ono što je jako bitno jeste da nekako osmislimo to naše vreme. Znači zapravo da imamo tu neku rutinu. Pa u ostalo možemo i u kuhinji da isprobavamo neke recepte koje davnih dana nismo pravili i tako dalje. Znači jednostavno da imamo u tom smislu aktivnosti koje su nam smislene i koje nam prijaju. Što se tiče mlađeg uzrasta, odnosno dece, one se najčešće trenutno suočavaju sa dosadom i policijskim časom i kako oni kažu nekako hoću da iskočim iz sopstvene kože, ne znam šta ću sa sobom. Znači imamo priliku da se umrežavaju preko društvenih mreža, da se čuju zapravo sa svojim vršnjacima, naravno i to treba ograničiti. Treba razgovarati sa decom o ome, ne praviti se kao nije ništa, jer deca jako prepoznaju našu zabrinutost i sasvim je u redu i da budu zabrinuti i da bude, znači, negde, da onako im bude i neprijatno povodom svega i tako dalje, ali nekako da ostajemo u tom okviru da ipak funkcionišemo i pored toga. Dobro, mlađi uzrast takođe ima sada i što se tiče časova organizovanu nastavu, tako da to prate, imaju zadatke koje izvršavaju u okviru nastave, tako da imaju te aktivnosti, ali u svakom slučaju da zajedno sa roditeljima zapravo dopune i sve ove aktivnosti ostale.